fakultet jer želi da bude advokat. Rekreativno se bavi sportom i svira gitaru. Najviše voli da provodi vreme sa prijateljima i ljubitelj je noćnih izlazaka. Marta, dobroveče. Dobroveče. Dobroveče, Marta. Za vaše godine sasvim prirodno da ste ljubitelj noćnih izlazaka. A kad je gitara u pitanju, da vas pitam, svirate akustičnu ili električnu gitaru? Pa svirala sam akustičnu. Svirali ste? Da. Pa što više ne svirate? Zbog Uradila noćnih sam izlazaka. nokte. Uradili ste nokte? Pa ne mogu sada. Prepametno ste, Marta, to Da. smislili. Sad, ako prođete licitaciju, lično ću vam isturpijati nokte do živca i vratiti vas na gitaru. Vi ćete biti takmičarka koja prva licitira, Peđa će nam reći šta. Licitirat će X-Ox tablu. Ova elegantna tabla za igru X-Ox donosi spoj zabave i modernog dizajna. U sofisticiranoj boji i sa pažljivo izrađenim figuricama predstavlja osveženu verziju omiljene klasične igre koja lepo izgleda i dok se igra i dok stoji kao dekor. Idealna za opuštena druženja, porodične trenutke i male pauze. Niko ne pominje da je ta igra najznačajnija za sve one koji idu u osnovnu i srednju školu za časove matematike, na primer. Marta, izvolite, koja je cena za tablu? 4199. To kaže Marta. Šta kaže Bojana? 2999. 2999. Dobro, Ognjene, vi ćete reći? 1499. 1499. Ena, vi kažete? 2250. 2250. Cena za ovu tablu iznosi 4199 dinara i Marta dolazi da joj isturpijam nokte. Marta, čestitam, svaka vam čast. Pogodili ste cenu tačno u dinar, a hoćete odmah se ljubimo. Ajde. Da vas coki. Ajmo 3 puta. Ajde. Marta voli da se izljubi, neka, to je lepo. Marta, lep vam je parfem, nećete mi reći koji je. Nosite i 12.000-arki, šta ćete sa njima? Nisam sigurna tačno. Vidjet ću. Ugradit ćete i trepavice. Nećemo trepavice, ali da imam da radim nokte na 3 meseca, 4. Dobro, a što ste te nokte? Da vidim te nokte, dajte nokte. Velike ste natrkečili, Marta, i sad gitara čami skuplja prašinu. Pa nije. Mislim, jeste. Koliko dugo ste svirali? Pa 2 godine, na primjer 3. Jo, apelujem na Martine roditelje da je vežu, da je isturpijaju nokte ili bar da joj kupe trzalicu pa nek se prebaci na trzalicu. Idemo odmah kod Peđe da nam kaže za koju nagradu igra Marta. Igra je X-Ox. A glavna nagrada u igri X-Ox je desktop računar i monitor. Ovaj moćni desktop računar, ultra široki zakrivljeni monitor zajedno stvaraju savršeno okruženje za rad, zabavu i gaming. Računar pruža brzinu i stabilnost potrebnu za zahtevne zadatke, dok veliki ekran sa panoramskim prikazom donosi impresivnu sliku, bogate boje i izuzetnu preglednost. U ovoj kombinaciji dobijaš snagu, vizuelni komfor u jednom. Postavka koja podiže svakodnevno iskustvo na viši nivo, bilo da radiš, igraš ili se opuštaš uz omiljeni sadržaj. Dobro, Marta, pre nego što počnete da igrate X-Ox za ovaj računar, ne možete da krenete dok nam Peđa ne kaže koji proizvodi se nalaze između nas dve, pa da vas ja onda nešto pitam vezano za te proizvode. Peđa, koji proizvodi su u pitanju? Proizvod pored tebe je bela žičana tastatura koja donosi savršen spoj modernog izgleda i svakodnevne funkcionalnosti. Elegantne linije i diskretno osvetljenje daju tvom radnom prostoru stil, dok prijatan hod tastera omogućava udobno i precizno kucanje. A pored Marte je jedan miš, savršen balans između preciznosti, udobnosti i modernog dizajna. Ergonomičan oblik omogućava prijatan hvat tokom dugih gaming sesija. Marta, sad možete, ne smete da pipate nagrade, ali smete ovako, pošto je to moderno na ovim društvenim mrežama, lupajte noktima, da imaju neku funkciju. Lupkajte. Sve vreme. Tako. Dosta ste lupkali, čuli smo kako zvuče naše komode. Ja ću sada da vas pitam, da li ova tastatura košta 3599 dinara ili 4199 dinara? Šta kaže publika? 4199. 4199, kaže Marta. Dobro, a ovaj miš, da li je njegova cena 1999 dinara ili 2299 dinara? 1999. 1999 dinara je rekla Marta. Miš košta baš toliko.
1.999 dinara. Cena za tastaturu iznosi 4.199 dinara. Bravo, Marta. Dođite, igrate X-Ox. Evo vam 2 X-a. Izvolite, negde na crvenim poljima. Marta, mi smo sakrili 1 X. Ređajući ta 2 X-a na neko od žutih polja, formirate niz. Ako u tome uspete, nosite. Već ste odneli tastaturu i miša, ali ako poređate kako treba, nosite i kompjuter. Šta kaže publika? Dobro, tu je 1 X i drugi je... Dole, kaže publika. Marta sluša publiku. Marta, stanite ovde pored mene. Sad ćemo da vidimo. Jel to to? To je to, oni kažu. Marta, vi se slažete? Pa slažem se. Marta se slaže. Sad ćemo da vidimo. Bravo, Marta. Evo ga, formira niz. Odoše mi vrata. Dođite vas Nata Coki. Čestita, Marta. Izvolite po vaš računar. Ova vrata ljubav mi popravi. Sad ćemo da vidimo. Nažalost, Ognjene 15, ukupno 20. Prijatno doviđenja. Marta, izvolite. Idete sa mnom u finalnu igru i igrate za glavnu premiju. Izvolite, Marta, da li ste zadovoljni? Yes. Drago mi je da to čujem. Znate kako se igra naša finalna igra? Od prilike. Sad, kao što već je dobro poznato, sa vaše leve strane pojavit će se brojevi koji đuskaju. Kada budete želeli, vi ćete reći stop. Stop. 50 eura je vaša granica. Peđa će nam reći za koju premiju igra Marta. A Marta igra za kazan za pečenje rakije od 160 litara koji donosi pravi spoj tradicije i savremene tehnologije. Zahvaljujući mašinskoj mešalici, proces destilacije je ravnomeran i bez zagorevanja. Što znači čistiju aromu i bolji kvalitet rakije u istoj turi. Robustna izrada i praktičan desni priključak čine ga pouzdanim partnerom za ozbiljne domaćine i ljubitelje domaće proizvodnje. I Marta, šaljemo vas direktno u Barcelonu, 5 dana, 4 noći za 2 osobe avionom. Marta, čuli ste. Možete da otputujete u Barcelonu kad ispečete rakiju ako procenite kolika je vrednost naše nagrade. Možete li da pitate publiku šta vi mislite okvirno? Pa ne znam, nemam ideju koliko ovo košta. Šta ka... Evo, publika viče 2700, 2800. Neki kažu i 3000. 2900. Neki su 2700, neki 2800. Ja sam najviše čula 2700, tako da ću 2700. Ali neki tvrde i da je 2800. Hoćete na pola? Ajde na pola onda. Na pola. Marta je odlučila na pola, da prepolovi, da kaže 2750. Sad ćemo da vidimo koliko je publika pomogla Marti. Njena granica je 50 eura. A vrednost ove premije iznosi 2781 euro. Bravo, Marta. Da vas Nata Coki, nema čemu se zadovoljni, Marta. Jesam, kako ne. Jesam, Marta je zadovoljna. Izvolite po vaš kazan, a ja pozivam mog kolegu Peđu da mi se odmah pridruži i da mi kaže ko je to danas bio najžešći ispaljivač cena. A dok se Marta raduje, ja ću reći da ovaj fenomenalni aparat za pritisak ide najžešćem, naravno, ispaljivaču cena, a njegovo ime ili njeno ime je... Jednostavno ćemo reći samo Nole! Evo ga, stiže nam Nole ovde kod nas. Nole! Stiže nam... Nole, čestitam. Nole, dođite ovde. Dođite. Ajde da ti teta Nata čestita, dođi ovde kod nas. Nole, čestitam. Marta, bravo, čestitam vam. Ovde, Nole, kaži svima laku noć, hvala vas što ste gledali i dođite u kviz Pogodi cenu tačno. Dođite u kviz Pogodi cenu tačno. Laku noć, vidimo se. Prijatno. Laku noć, vidimo se vrlo brzo. Prijatno.